Znači, idealni scenario po tebi izgleda tako, dakle, postiže se neka vrsta minimalnog sporazuma, SNS, po svemu sudeći, je spreman na neke ustupke, ali ono što je posebno važno jeste što se onda Evropski parlament nudi da bude garant da će to stvarno da se sprovede. Ukoliko dođe do odstupanja, pretpostavljam da to onda znači dalje ugrožavanje evropske perspektive Srbije, jednu još oštriju ocenu, verovatno, strane evropskih institucija što se tiče našeg stanja, a to je ono što ja mislim, bar ne znam da se ti slažeš sa tim, ali ja mislim da to Vučić želi definitivno da izbegne. Apsolutno, jer ta izveštaj nije samo za Srbiju, ta izveštaj čitaju u svim drugim članicama Evropske unije. To čitaju poslanici u parlamentima tih država koji su možda već euroskeptični, možda nisu za proširenje i možda gledaju kakva Srbija, ne treba nam zemlja koja je puna korupcije, koja ima puno problema, oni će pročitati taj izveštaj. Oni ako vide negativan izveštaj, oni neće glasati onda na sednici u svojim skupštinama za otvaranje ovih poglavlja. Kao što znaš, puno zemalja Evropske unije ima u svojim pravilima da oni poslanici moraju da glasaju za svako otvaranje, zatvaranje poglavlja. Još jednu stvar koju bih dodao. Postoji tu i druga faza kad se završi ova prva. Znači, ajde da kažemo da mi uspemo da se dogovorimo, da vidimo realne promene koje svako moraju ubrzo da krenu i da se dešavaju. Ali ajmo da kažemo da se sve to desi, da izbori budu, da oni proteku u nekom slobodnijoj atmosferi. Onda ide druga faza. I Evropski parlament preko David McAllistera se ponudio da u drugoj fazi, posle izbora, posreduje sledeći deo razgovora. A taj sledeći deo bi se bazirao na funkcionisanje parlamenta. Znači, oni su tu bez nekog time frame-a. Znači, ja koliko sam video i razumeo, to može traje čak i godinu dana, ako ne i duže, da oni sa strankama koji budu ušli u parlament sednu za sto i da naprave parlament funkcionalnom institucijom. Jer kao što smo isto videli u izveštaju Evropske komisije, parlament se gleda kao veliki problem i ne prikazuje neku dobru sliku demokratije ili demokratskog stanja u našem društvu. I Evropski parlament tu hoće da nam pomogne u tome. Ja mislim da je to jedna dobra stvar. Mislim, loša stvar je što nam je potrebna pomoć sa strane. Ali ako nam je već potrebna pomoć sa strane, treba bi da prihvatimo tu pomoć. Na dugoročne mislim da ne može ništa nam škoditi, nego može samo da nam popravi situaciju. A ako znamo da će Evropski parlament da minimum sledećih godinu dana posle izbora nastavi da radi sa strankama u parlamentu i da nastavi da pritiska i ohrabruje donosioce odluke da nastave na tom nekom pozitivnijem demokratskom putu, onda možda možemo i da gledamo na to da parlament neće postati samo rubber stamp institucija kao što je do sada bila, da će poslanici i poslanički klubovi možda biti malo ojačani, da se neće koristiti govornica u Skupštini da samo napadaju demantuju sve moguće afere i krize i da poslanike opozicije tretiraju kao neke izdajnike. Mislim da će morati da se uozbilje. I to je dobro za Srbiju, to je dobro za demokratiju i to je dobro za opoziciju koja će biti u tom parlamentu, koja bi trebala da bude u tom parlamentu i koja onda možda će imati malo više uticaja na donošenje nekih odluka, a očekuju nas jako bitne odluke u sledećem periodu. I moje lično mišljenje je da treba biti deo tih razgovora. Uvek je bolje biti deo institucije, uvek je bolje biti deo da sediš za stolom, nego da budeš tema na, ne znam ako se to dobro prevodi, ono na engleskom, it's better to be at the table than to be the topic on the table. Da. I u tom kontekstu mislim da će biti nekih pozitivnih pomaka. Naravno, ovo je sve samo moje mišljenje i samo kako stvari stoje i moguće da sve na kraju, da ništa toga ne bude, ali ajde pokušavam da bude malo optimistični u trenutnim diskursu koji je vrlo, vrlo negativan i pesimističan u šta se sve dešava.